Zdravo, danas radimo štampano slovo S, veliko i malo. Štampano slovo S piše se u velikoj i maloj praznini, a malo slovo S piše se u maloj praznini. Slovo S pišemo iz jednog poteza i to s desna na levu stranu. S. S i malo slovo S. Riječ som. Osa. Sima. Nosi. Napisat ćemo jednu rečenicu. Toma nosi sat. On nosi stolicu. Tata snima poštar nosi pismo. Ti si dobar učenik. Sat je stao. Ako vam se svideo moj video, stavite like i zapratite moj kanal. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!